Niko ne može da ti kaže ništa ružno, Zvezdan se zaštitnički postavio prema Ani i nakon njenog haosa sa Stefanovićem, kogod da te uvredi ovde, ja polećem. Ana Ćučić objašnjavala je Zvezdanu Slavniću šta se desilo sa Markom Stefanovićem u Pušionici, on joj govori da ne izaziva probleme, da on ne bi reagovao kako ne treba. Pusti me, nemoj da me vodiš moje ratove, dečko je seljačina, rekla je Ana. Mogu da te zamolim nešto, rekao je Zvezdan. Udario me u grudi, dodala je Ana. Shvataš da mi sekund treba da Učem batike, shvataš da ne mogu drugačije. Ne može ovde niko da ti kaže ništa, ni uradi ružno. Sekund mi fali da poletim tamo, ja sam na tvojoj strani. Sa muškarcima ne možeš da se izboriš sama, kogoda te uvredi ovde ja polećem. Znam da to ne radi namerno, rekao je zvesta. Ne znam koja je to namera da se ponaša tako, dodala je Ana.